Classics Beats. Ćao brate svima, ja sam sada onaj mihac koji klipove snima, koji ima puno rima. Počinjem ja lagano i reću sve o vama, pa vas šutnuti odavde sve sa rođendanskim čestitkama. Ko ste vi, ko sam ja, sve to znaju svi, zato čutite vi bolje da ne bi bilo glavobolje. Ovaj bit je spor, ali nema veze, vaši kanali sve do jednog postaju bez veze. Ja sad ovde otkidam ovaj beat, dok pišem ovaj feat, svi hejteri su gej. Ćao brate svima, ja sam sada onaj mihac koji klipove snima, koji ima puno rima, a ti si samo obični hejter, mali napadani kome dosta mozga fali. Ćao brate svima, ja sam sada onaj mihac koji klipove snima, koji ima puno rima, a ti si samo obični hejter, mali napadani kome dosta mozga fali. Kakvi su to očni komentari? Umjesto se trudite na svom delu, budete autori, da svaki dan razmišljate o tome, da na kraju ponosni kažete ovo je moje. Ali ne, vi hejteri birate put da hejtate od dana do noći, da mrzite sve, ali to definitivno nije najbolje. Ćao brate svima, ja sam sada onaj mihac koji klipove snima, koji ima puno rima, a ti si samo obični hejter, mali napadani kome dosta mozga fali. Ćao brate svima, ja sam sada onaj mihac koji klipove snima, koji ima puno rima, a ti si samo obični hejter, mali napadani kome dosta mozga fali.